I pozdrav svima ljudi, Aleksandar ovde. I danas ćemo ljudi da snimamo, ne znam ja šta. Nešto da pravimo od... Kako sad ovo? Šta da obraz? Ček, ovako. Ovako. Da napravimo od ovog drveta, da napravimo kuću. Može i od ove pločice, od... Vam pokažem. Evo ovako, ove pločice. Ako ne mi zasluži za nas. To ćemo ovako. Znači ovako. Tu. Tako. Treba se mi... I ljudi, obavezno lajkujte, subscribeujte se i napišite na komentarima da li vam se sviđa. I da, i obavezno zapratite me na Instagram, to zovem se na Instagramu. Aleksandar Donji Crta CZV. Obavezno me zapratite. Samo ovako da se znaće. I sledeći klip će biti možda da se tučem sa bratom. Mislim, to je mlađe, ajde, da znate, puštaću ga ono kao, trepnuću ono, da znate ono kao što pus. Nešto ono lik mlađe od mene što se, da vidi da je ko jak sam, da mu dam... Kaže da mu dam prednost. Sada ćemo da napravimo, ovo će možda da... Možda će ovo da traje nešto pola sata. Ali obavezno gledajte do kraja. Vratite. Mislim da će da mi treba čekić, ali ja ne. Mislim da nema brate. I ljudi, trebate da me čekate, možda 2 minute, ja moram da idem po... Aj, štrapci. Ovo, čekajte me 2 minute. Možda i minuta. Budite na video. I evo mene ljudi, izvinite, malo sam zakasnio. Ja kao što vidite danas sam strašnik. Ovako. Ne mislim da imam ovdje ruku. Bude ovako. Da, nema rupe.
treba će mi ovako. Sada se klip točno da bude, može se sutra da izađe još jedan novi klip. A možda i za 2-3 dana. Sutra ne izlazi klip. Izaći će u subotu. Tako. Ne, mislim da će da izađe klip. Ne mogu nije. Da vam kažem. Pet minuta snijem. Ovako. Ovo će se treba brati. Mislim da ovo snijem. Čekaj. Ovo da snijem. Ovo pet sam se jazio. Ovako, ajmo. Ovo, vrati. Da, ljudi, da li želite vi ovaj sledeći klip, ako hoćete ovo da farbam sa ovim vodenim bojcem. Ako hoćete. Ako, mislim, napišite dole na komentarima i neću da čujem one ružne reči i tako. Samo napišite na komentarima da li hoćete da ovo da ofarbam sa ovim flomasterima ili sa vodenim bojcem. Napišite obavezno na komentarima. Mislim da ćemo da to traje. Čekaj. Kad bi ovo mogu misliti. I naravno sačekajte opet. Sad ću opet vam to, samo sad ću ih premotiti ono kad se vratim. Mislim, da.
I ljudi, izvinite. Drugi put, izvinite. Evo ga, akšer. Ljudi, izvinite, nisam mogu ništa da uradim. Teo sam, učio sam se. Ali ovo sranje, ne može. I sledeći klip izlazi da... Sledeći klip izlazi, ljudi, da... Vidjet ćemo, sad ćemo... Može da se ja i brat rvamo i da znate... Pustit ću ga to da znate i obavezno sad da... Napišite na komentarima da li vam se svidio ovaj video. Naravno, lajkujte ili ako vam se ne sviđa, dislajkujte. I obavezno subscribeujte i napišite na komentarima šta da li hoćete ovo da bojimo sa vodenom bojom ili sa flomasterom. Ili da uzmemo lepo papir i onda da bojimo. Napišite na komentarima i ćao.